Kako broj stanovnika u svetu raste, tako se povećava i potreba za sve većom količinom hrane. Proizvođači su često na organizacionim mukama kako sve to da postignu, a poslednjih godina je i kvalitet pod lupom javnosti i sve su glasniji oni koje interesuje šta to kupuju, odnosno koliko su kvalitetni proizvodi koji se nalaze na njihovoj porodičnoj trpezi. Na sve to, cena je često ključni i ograničavajući faktor, naročito u zemljama poput naše, gde dubina džepa, nažalost, određuje sve. Zato smo upitali organizatora nedavno održanog skupa pod nazivom Hrana bez ostataka pesticida, da li kvantitet nužno isključuje kvalitet i da li je cena najbolji pokazatelj kvaliteta. Nikad se kvalitet i kvantitet nisu baš gađali. I to je nešto što zaista treba da shvatimo i treba naši proizvođači da shvate i potrošači pre svega. Tako da i uvek je bilo, znači ako nešto želiš kvalitetnog, plati skuplje, znači ili da ti duže traje. Tako da ne bih ja rekao da sam ja to izmislio toplu vodu, to su stvari koje postoje od pamtiveka i onda jednostavno neko ko traži jeftinu hranu zna po koju cenu može da dobije tu hranu, a ne pričam samo o platežnoj, o finansijskoj. Tako da ova priča je zapravo neki proizvodnja bez ostataka pesticida i neka priča koja zahteva mnogo više znanja, ne toliko više ulaganja finansijskog, ali malo da kažem i više da kažem jer su neki tih preparata malo skuplji, ali na kraju bi trebala cena da nadoknadi to i čak da bude profitabilnija od proizvodnje konvencionalne. Tako da proizvođači s kojima smo mi radili nisu imali nikakvog gubitka u prinosima. Imali su, sad, zavisi od umeća i od znanja, da li imaš gubitke u kvalitetu, u smislu neke bolesti i slično. Ali pričamo sad o znanju, a ne o novcu. Tako da ono što generalno za ovu priču je možda najveća prepreka jeste znanje. Sa znanjem priča bi trebala i morala da bude profitabilna. Upravo po znanje su došli učesnici ove konferencije. A jedno od prvih pitanja koje interesuje mnoge je da li su organska proizvodnja i proizvodnja bez ostataka pesticida isto. Bez ostataka pesticida nije organska proizvodnja. Organska proizvodnja je standard koji kontroliše proizvodnju. Šta sme, a šta ne sme da se koristi u proizvodnji. Dakle, zabranjeni su sintetička đubriva, sintetički pesticidi i na kraju nije obavezna analiza ploda. Znači, po evropskoj regulativi staroj trebalo je 5% je bilo znači, traženo od svih klijenata. Znači, sertifikujem 100 klijenata, kod 5 treba da uzorkujem. I to ne plod, možda zemlju, vodu, znači nešto iz tog procesa proizvodnje. Ovde, bez ostataka pesticida je kontrola proizvoda. Znači, kontrolišemo proizvod i u toku proizvodnje možete koristiti šta god. Ali, bilo da su đubriva, sintetička, preparati sintetički, bitno nam je da na kraju tog procesa proizvodnje imamo rezultat, a to je proizvod bez ostataka pesticida. Tako da, iako imate slobodu da sve koristite, realno ne možete sve koristiti jer smo postavili cilj koji je merljiv. Znači, jednostavno na kraju se dođe, uzme se uzorak, odnese se u laboratoriju i ona pa kaže ima ili nema. S obzirom na činjenicu da se sve može lako proveriti, odlučnost i volja proizvođača su ključni. Reakcije proizvođača su iznenađujuće dobre. Zapravo ovo je ceo standard koji je potekao na neki način od proizvođača. Jer smo mi radili organsku proizvodnju, sertifikaciju nekoliko godina i kada dođemo da radimo, gde mi treba da kontrolišemo proizvodnju, proizvođači uglavnom očekuju da ćemo mi uzeti uzorak, odneti negde i reći je li organski ili nije. I onda kada se uđe u silnu onu dokumentaciju koja ona vuče sa sobom, proizvođači se uglavnom razočaraju i onda kažu pa dobro, jer ja imam nešto što bi ja, da ne moram ovoliku papirologiju da vodim. Što je isto i u drugim standardima gde se zapravo kontroliše proizvodnja. Tako da proizvođači kada su saznali, ja to da kažem saznaju još uvek, ta priča je relativno nova, u stvari apsolutno nova u Srbiji, dosta pozitivno reaguje, jer oni kažu to je ono što zapravo i želimo, da se vidi kakav je naš proizvod na kraju krajeva. Znači, ne sad 1001 dokument koji oni moraju da ispišu da bi došli do tog proizvoda, već jednostavno sam proizvod da govori za sebe. Kao što reče naš sagovornik, priča jeste nova u Srbiji, ali problem sa ostacima pesticida u hrani, nažalost, nije. Šta su sve na terenu videli i šta ih je navelo na to da je vreme da se neke stvari promene iz korena, poslušajte. Cela priča je krenula 2013. godine, kada smo kod jednog proizvođača koga smo sertifikovali po Global Gap standardu videli analizu koja je imala 10 različitih hemikalija, 10 različitih pesticida u ostacima.
i svi su bili unutar dozvoljene količine. Ono što smo shvatili jeste da prva misao je bila da to nije bezbedan proizvod, da to ne možemo sertifikovati. Međutim, ispostavilo se da kažem, dokle god je svaka aktivna materija unutar dozvoljene količine, da nema ograničenog broja aktivnih materija. Moglo da se nađe i 50 aktivnih materija, 50 hemikalija. Ispostavilo se, da kažem, da zakonodavstvo, pre svega Evropske unije i srpsko zakonodavstvo, ali nijedno zakonodavstvo u svetu ne uzima u razmatranje, znači toksikološka ispitivanja, bezbedonosna ispitivanja, se radi na nivou aktivne materije, pojedinačne aktivne materije. Onda se propiše koliko je ona bezbedna, koliko je nebezbedna. I čak i to se menja kroz vreme, to smo ono videli. Ali ne uzima se u obzir da li se sad našlo pored te jedne još pet drugih u isto dozvoljenim količinama, i da li oni deluju na isti način, pa imamo taj kumulativni efekt, znači sve one zbirno kad daju, to više nije 1 mg recimo, nego je to 5 puta 1 mg, tako da to ima mnogo veći štetni efekt i taj, da kažem, sinergijski efekt, da kažem, je druga stavka koja jedan pesticid može da pojačava dejstvo drugog. Tako da možda je bio bezbedan 1 mg sam po sebi, ali kada se udruži sa nekim drugim koji su kancerogeni ili utiču na nervni sistem ili utiču na, da kažem, sistem hormona, onda postane štetni. Nažalost, Evropska komisija, odnosno EFSA, Evropska agencija za bezbednost hrane, zna, čak i u svojim propisima i na njihovom sajtu objavila da žele da rade te analize rizika, koje bi uključile, da kažem, i ta dva efekta, ali je problem u tome što jednostavno na jednom proizvodu možete naći 5 ostataka. Preko dana možete pojesti 20 različitih biljnih proizvoda, od žitarica, voća, povrća, hleba. I onda, da kažem, treba ta studija da bude takva da može da obuhvati sve ovo. I jednostavno i oni sami kažu da nemaju, da kažem, metodologiju naučnu po kojoj bi to istraživanje zaključili i doneli te propise. I ta priča je, da kažem, stara od 2011. Ta polemika traje. A oni su zaista najbolji po pitanju ostataka tih i njihova istraživanja su najnezavisnija. Tako da, realno, dok to sve se ne raspetlja, naše mišljenje i naš zaključak jeste da zapravo jedini prihvatljivi ostaci su da nema ostataka pesticida. Šta to tačno u praksi znači, upitali smo našeg sagovornika. Po našem standardu, trenutno, da kažem, bez ostataka pesticida se smatra proizvod koji nema detektovane ostatke pesticida sa granicom 0,01 ppm, odnosno 0,01 mg po kilogramu proizvoda. To je granica koja je prepoznata po domaćem zakonodavstvu i po evropskom zakonodavstvu kao granica u kojoj je sa sigurnošću moguće kvantifikovati ostatke. Jednog dana će se možda, da kažem, i ta analitika razviti malo bolje. Drugim rečima, to je nivo na kom sa po zakonski prihvatljivom, laboratorije mogu da utvrde ostatke pesticida i da garantuju za te ostatke. Neke laboratorije sad, kako se razvijaju oprema, mogu da detektuju i na trećoj decimali, znači 0,001, ali to još uvijek nije opšti prihvaćen standard, to su pojedinačne laboratorije i ti, da kažem, ti nalazi i te laboratorije ne nude te detekcije za sve aktivne materije, već samo za pojedinačne. Tako da zbog toga se i dalje držimo 0,01. Uvek je dobro čuti i šta struka ima da kaže o načinima kako da poljoprivrednici svoje proizvode učine što bezbednijim. O tome nam je govorio profesor Slobodan Milenković. Još uvek je, nažalost, uvreženo mišljenje i kod dela struke, i ja to zaista mislim da sa pravom kritikujem, da je zaštita bilja se svodi na primjenu pesticida. Zaštita bilja nije samo primjena pesticida, nego je zaštita bilja skup mera i postupaka koji kao krajnji rezultat treba da ima redukovanje ispod ekonomskog nivoa štetnosti, pojave bolesti, štetočina korova, a pesticidi su samo jedna od mera, odnosno jedan od alata. Znači, postoji niz preventivnih mera, osortimenta, agrotehničke mera, ponosi sorti, itd., pa kao krajnja mera ide primjena pesticida. I u tom smislu, u stvari, ide i čitava nauka i struka u svetu, a mi ne verujem da imamo izbora mnogo da biramo, nego ćemo morati tim stazama. Nemamo dovoljno visok nivo svesti o značaju smanjenja upotrebe, redukovanja upotrebe pesticida. Nažalost, još uvek nemamo dovoljno, pričamo konkretno o proizvođačima, nemaju dovoljan uvid u to koliko je važno sačuvati korisne organizme,
insekte, oprašivače, pčele, ptice, vodotokove, zemljište, postupak sa ambalažom koji je zakonom definisan, već. To su sve stvari koje u potpunosti treba da zažive. Jasno je da je još puno posla pred domaćim poljoprivrednicima i strukom, ali baš tome služe konferencije poput ove na kojima se predstavljaju nova rešenja, trendovi koje zajedno moramo da usvojimo. Zato je jako važno napomenuti da su ovoga puta bili okupljeni svi koji su karike lanca, od proizvođača do predstavnika marketa i da je ovo bilo tek prvo okupljanje. Tokom zime bit će ih još, tako da ukoliko smatrate da je vreme da svoju proizvodnju učinite boljom, posetite neku narednu konferenciju i dobit ćete odgovor na pitanje kako proizvesti hranu bez ostataka pesticida.